Dobar dan, danas 17. put imamo live u kome odgovaramo na vaše pitanje i komentarišemo dnevnu štampu. Borko i ja smo ovde treći put zajedno, srećan prvi dan proleća. Deluje mi, Marko, da nam je ovo neka vrsta malog jubileja, čini mi se smo mi najviše ovih zajedničkih live-ova uradili. Tako je, tako je. Pa pre nego što krenemo, imamo obavezu da se informišemo o radu volonterskog centra na opštini Stari Grad. Dakle, izvinjavam se svima ostalima, ali ja najviše volim Beograd i najviše volim svoj kraj i ja sam lokal patriota, nadam se tu nema ništa sporno. Ovo je vreme za lokal patriote da se pokažu, da brinu o svojim komšijama, da brinu o ljudima, ulicama, da brinu o svom kraju. Važno je da se solidarišemo. Ja isto tako želim da pozovem sve one koji bi danas da izborna kampanja išli po ulicama, delili materijal, stajali na štandovima, pozivali građane da se priključe u sve volonterske centre na nivou opština i da pomognemo onima koji su najugroženiji. Dakle, volonterski centar na Starom Gradu trenutno ima 30-ak ljudi koji su aktivni na terenu. Primili smo do sada 2200 poziva do jutros i do jutros na 151 adresu odneli potrebne namirnice. Ono što starograđani traže je da im kupimo najpotrebnije, a najčešća pitanja su da li mogu da izađu da baci đubre, da li mogu da izađu iz zgrade, kada mogu da putuju, kada će primiti njihove penzije. Posebno su nas pitali ko će šetati njihove kućne ljubimce dok traje ova zabrana kretanja za penzionere, pa smo mi iz tog razloga već danas pokrenuli novi servis, odnosno ukoliko pozovete broj telefona 785-2999 i nalazite se u kategoriji ljudi koji ne mogu da izađu na ulicu, a imaju psa, mi ćemo to uraditi za vas. I na kraju, eto, da se još jednom zahvalim svim volonterima, hvala svima onima koji u ovom trenutku jedini nisu spomenuti, a daju veliki doprinos i pomažu ljudima. Ja bih svakako hteo, Marko, da se zahvalimo i svim lekarima, medicinskim sestrama, svom medicinskom osoblju, dakle, apotekarima, pekarima, prodavcima u samoposlugama, vozačima javnog prevoza, komunalnim službama, svih gradova i opština, taksistima koji rade u ovim teškim uslovima i svi ti ljudi koji svojim radom, zalaganjem i izlaganjem riziku omogućavaju da Beograd i da cela Srbija kako tako funkcioniš. Ljudi, svaka vam čast, hvala vam od srca za sve to što radite, vi ste heroji ove zemlje i oni aplauzi 8 uveče zaista, iako su jedan mali izraz solidarnosti, svakako smatrate da su svima vama upućeni, to je neki minimum pored onoga što je neophodno ostati kod kuće koji možemo da učinimo. I u tom smislu, ja bih dodao da smo mi počeli da dobijamo od vas, kako se ono kaže, dragi gledalci, poštovani građani, i određene dopise, mailove, pisma, i tako smo dobili nešto što bih, evo ja ću kratko pročitati, otkaz radnicima koji rade na određeno vreme u predškolskim ustanovama u Beogradu. To smo dobili preko sajta Stranke slobode i pravde, dakle naše partije. Poštovani, od jutros radnici zaposleni na određeno vreme u predškolskim ustanovama u Beogradu se pozivaju u direkciji radi raskida ugovora o radu. Moja supruga već godinu i po radi kao spremačica u predškolskoj ustanovi 11. april Novi Beograd. U petak 13.3. je pozvana da dođe radi produžetka ugovora o radu. Međutim, jutros joj je saopšteno da zbog vanrednog stanja nema potrebe za produženje ugovora o radu i dato je da potpiše otkaz ugovora o radu, što je ona odbila. Tako smo sad ostali bez primanja, jer sam ja nezaposlen, imamo ćerku studenta koji je inače dijabetičar. Da li imate neki pravni savjet kako da postupimo u ovoj situaciji? Napred zahvalan Dejan iz Beograda. Ja ću samo reći da nas zovete Stranku slobode i pravde ovde kod nas. Imamo Vlado Todorić, imamo naš resorni odbor za pravosuđe i pravni tim koji će pomoći svim pravnim savjetima i drugim pravnim radnjama. Ja apelujem i koristim ovu priliku na sve poslodavce da ne otpuštaju radnike u ovo teško vreme
i posebno je važno da u ovoj situaciji brinemo svim ljudima i kada prođe ova epidemija, inače ceo svet će se naći u recesiji, u velikim ekonomskim problemima, to je ono što se očekuje, neke prognoze iz Amerike su katastrofične, to je posao naše države, naše vlade, moramo pripremiti plan kako ćemo nakon svega ovoga smanjiti inače užasne posljedice po radna mesta, po ekonomsko-socijalni sistem Srbije i dakle to je posao državnih organa, ali ja kažem da je posao svih nas da se uključimo u to i privrednici i eksperti i ljudi koji će dati svoje predloge da što pre ovaj problem savladamo, jer ovaj problem je zajednički problem, dakle ponavljam, on neće praviti nikakvu razliku na osnovu toga da li je neko ove ili one nacionalnosti, ove one vere ili ovoj onoj partiji ili bilo što, ili ovog ili onog socijalnog porekla, on napada jednako ovaj virus sve građane, tako da moramo mu zajedno pristupiti. Eto toliko što se tiče vaših dopisa koji su stigli od jutros, mislim da je ovaj jako važan. Dakle, poštovani Dejane, javite se u stranku, imamo naš pravni tim, to nema veze sa stranačkim stvarima, apsolutno ćete dobiti podršku i pomoć u ovom slučaju. Dobro, da krenemo na štampu, Informer, opet senzacija sa njihove strane, oni danas imaju dve naslovne strane, na jednoj kažu da je u Srbiju ušlo 200.000 gastosa, a u drugoj su smanjili na 100.000. Imam nekoliko pitanja za urednika ovog, koji, ovog, ja ne znam više kako ja nazovem ove novine, i koji je optuživao ljude da u Srbiji opozicija priželjkuje smrt. Dakle, koliko je ljudi ušlo u Srbiju i odakle ti podaci, koliko tačno ima zaraženih, 118 ljudi po zvaničnoj proceni ili 6118, kako ti govoriš. A pitanje za one koji se bore protiv lažnih vesti i širanja panike, šta je ovo ako nije to? I kada će neko da zaustavi ovog ludaka koji širi paniku? A poruka za tebe, Vučićeviću, nemoj da pretiš nikome. Malo je besmisleno, nemoj da glumataš policiju i vozikaš se po gradu za vreme policijskog časa, nemoj više da pretiš hapšenjem nikome, jer koliko god da uhapsiš, ostaće neko svedoči kako si ti proglasio ovaj virus smešnim, optužio opoziciju da širi lažne vesti o virusu i upotrebljava epidemiju da ruši tvoj gazdu Vučića. Ti si promovisao lekare koji su za virus rekli da postoji samo na Facebooku. Kao lek si spominjao rakiju kao i Vučić, to ti nikada nećemo zaboraviti i odgovarat ćeš za to. Ali pre toga te pitam, kako sebe pogledaš u ogledalo ili bolje šta vidiš kad sebe pogledaš? I kad sam ti već sve ovo rekao, još samo ti poručujem, znaš gde je opština, tamo raznosim pomoć, pa slobodno dođi da uhapsiš i mene. Da, i u tom smislu dajemo jedan kontraprimer. Marko, dozvoli samo da to ovde uzmemo. Imamo kontraprimer ovoga što si pročitao. Mislim da sve što radi Dragan Jevo Čičević i drugi režimski mediji je opasno za građane Srbije, zato što je to jedna druga, a mnogo dugotrajnija vrsta trovanja. Inače, ni 100.000, ni 200.000 nije tačan podatak, barem sudeći po onome što je rekao predsednik Republike. Dakle, vi opet predsednika Republike, starog političkog glava, ovim demantujete i napadate ga. Aman, ljudi, ostavite ga na miru. Imamo drugačiji primer u Blicu. Naime, u pitanju je kolumna Veselina Simonovića, dakle, koji kaže, za početak bi mogli da se suzdrže i da ne kritikuju bilo koga zbog drugačijeg mišljenja, bilo koga ko kritikuje mere ili misli da oni ne rade posao kako valja. Sve što su radili pre uvođenja vanrednog stanja bilo je pogrešno i glavni su krivci oni za povećan broj obolelih. On to govori, Veselin Simonović, o vlasti. Dakle, onda su se uživeli ulogu svemoćnih gospodara i misle da su uvođenjem vanrednog stanja i prisilama rešili sve probleme. Želim da saopštim da ću se pridržavati svih mera koje god da budu, šta god misli o njima. Jedino neću prihvatiti da zaćutim. Za mene je kritika lekovita, a ne škodi moje porodici, ni mojim prijateljima i poznanicima, neće štetiti ni vama, poštovani čitaoci. Ovo je primer kako normalni ljudi se ophode prema ovoj krizi.
i ovom problemu u kojem se nalazimo, i zato je važno, ovo je još jedan primjer zašto su važni slobodni profesionalni mediji i ljudi profesionalni poput Veselina Simonovića koji rade u tim medijima. I samo kažem da je ovako bilo svuda, u svim novinama, da su bili mnogo više Veselina Simonovića i ljudi koji imaju ovako otvoren, hrabar, kritičan, objektivan, profesionalan stav, ne bi nam se desilo da kasnimo u merama povodom ove epidemije, ne bi nam se desilo da bi mere bile uvedene, desilo bi nam se da bi mere verovatno ranije bile uvedene nego što su uvedene, i lakše bismo prebrodili sve ovo kroz šta inače moramo zajednički da prođemo. To je što se tiče Blica. Imamo sad tu pitanje. Da, neka. Sad ćemo da vidimo. Dakle, kaže, Informer nisu novine, dobro, to je jasno, taj Žvalavko iz Informera je kao virus. Bravo za vas, do pobede bojkot. Kaže, ne bi, Mirko kaže, ne bi trebalo više da se glupiraju, već da ulože neki milion koji su pokrali od ovog naroda, odnosno naroda Srbije, pa da, mogli bi za početak da obezbede maske i rukavice svima. Da, mislim da, Mirko, lepo je što ovo kažeš za vlast, ja to tako razumem, možda ti tako nisi mislio, ali meni ovo super zvuči vezano za vlast koja je uvek odgovorna. Odgovornosti ćemo nakon epidemije, nećemo se baviti dnevnom politikom, ali u svakom slučaju ljudi koji su najviše izloženi ovom opasnom virusu, pre svega zdravstveni radnici, zaposleni u prodavnicama, u vojsci, u policiji, pre svega u policiji, još uvek u apotekama, dakle, još uvek nemaju obezbeđene zaštitna sredstva, pre svega maske i rukavice. Dakle, idite samo u bilo koji market i bit će vam jasno da ovo što govorimo je nažalost istina, i apelujemo na državu, kako ono kaže, da uradi nešto. Da, jel? Da uradi. Da nastavimo sa Alom. E, samo, izvini, zanimljivo. Znači, kaže, puno pozdrava i samo napred da se izborimo sa koronom. A posle pamet u glavu i da skidamo ovu gamad i lažove za sva vremena. Ja sam sinoć gledao još jedno ovo vanredno obraćanje predsednika. Ne znam zašto je vanredno, pošto on svaki dan se obraća, tako da ne vidim šta je to vanredno. Koji kaže, 4. marta, kada smo utvrdili da je bio prvi slučaj zaraženog u Srbiji, samo neko treba pustiti, 4. marta sam raspisao izbore i ugrozio desetine hiljada ljudi koje sam poslao da idu da potpisuju. Jeste. 5. marta su oni predavali te liste, skupili i dalje i predali. 50.000 ljudi je potpisalo. I onda kaže, ovom merom izolacije penzionera smo spasili stotine hiljada života ljudi, a ne znam što nije o tome razmišljao u trenutku kada je raspisivao izbore. Ili je bilo samo važno skupiti potpise. Tako je, mislim da je to jako opasno ponašanje, ali to smo više puta komentarisali, ne samo što se kasnilo, nego se šegačilo. Tako je. Sa ovim virusom, i sada kada desetine hiljada naših građana se vraća u Srbiju, zaboravljamo, izgleda da su mnogi od tih građana bili upućivani u šoping u Milano. Tako je. I govorilo se da je ovo najsmešniji virus i da im se ništa neće desiti. Tako da, stari politički lave, nema potrebe za dramu i nema potrebe za ozbiljno lice, znamo šta si radio od 4. marta, tako kako je Marko kaže po onom filmu. Ali apropo svega toga, evo, Alo prenosi ono što je Đuka juče pisao u Blicu, dakle, prenosi, kaže Đuka, raspad Evropske unije, raspad Evropske unije, kaže Đuka, i kaže da je administracija, gadi mu se briselska administracija, sačinjena od gomile lezilebovića i parazita koji sisaju krv građanima Evrope tako što primaju besmisleno visoke plate za beskorisan rad. Kaže, gade mi se do povraćanja kad ih gledam nesposobne i bespomoćne u borbi sa koronavirusom, onako, kaže, zadrigli i rumeni sa punim gaćama od straha. Đuka, prvo da ti kažem jednu stvar. Ovo kako si opisao ove parazite koji dobiju ogromne plate, a ne rade ništa, i koji nisu adekvatno reagovali na koronavirus i uz to su možda i zadrigli, ne znam da li si svestan koga si možda opisao u ovim rečima, a neko bi zlonameran, a to nisam ja, mogao da pomisli da pričaš o ljudima iz vrha srpske vlasti. Ali to sada na stranu, a on kaže,
Đuka suštinski kaže da je Evropska unija kaput, dakle da više neće da postoji, ali u isto vreme uredništvo Blica nam ne odgovara na kolumnu Nebojše Krstića u kojoj je on rekao deratizacija u smislu čišćenja javnog prostora, a deratizacija, to građani znate, to je uklanjanje glodara ili pacova. Šta je tu opasno? Prvo što Blicovi, vlasnici Blica iz Nemačke i Švajcarske nisu odgovorili. Iz Nemačke da... Iz Nemačke pogotovo. Drugo, što je Krstić pozvao na gašenje Facebooka, Twittera i YouTubea, što je skandalozno. Treće, što je iskoristio termin deratizacije koji su nacisti koristili za ljude koji ne misle kao oni, dakle ne samo za Jevreje, već i za sve druge koji su na drugoj strani. Blic se ne oglašava i ne ograđuje od ove skandalozne izjave Nebojše Krstića još uvek. Njihovi vlasnici, pogotovo onaj deo u Nemačkoj, ćute o tome da je Nebojša Krstić koristio reči Juliusa Štrajhera, čuvenog ideologa nacističke partije Nemačke, koji je sve protivnike nazivao pacovima, kao što Krstić protivnike ovog režima naziva pacovima. To je skandalozno, to je štetno. Ljudi, ogradite se od toga ili recite bar nešto. Ja moram da napomenem da juče Savez za Srbiju uputio pismo Ursuli von der Leyen i predsedniku Evropskog parlamenta u kojem smo tražili respiratore, tražili smo testove, tražili smo sredstva za dezinfekciju i tražili smo, dakle, znanje, to jest stručne kadrove koji bi mogli da pomognu. Dakle, pored kineskih stručnjaka i kineske materijalne pomoći, koja je svakako dobrodošla, da napomenem, juče je Savez za Srbiju, i hvala Kinezima na tome, zaista od srca, na svemu što čine, juče je Savez za Srbiju tražio zvanično sa najviših adresa evropskih institucija da nam daju i testove, i maske, i respiratore, i znanje. Dakle, juče smo to uradili, poslali, i mislimo da u ovoj situaciji ovim potezom tražimo da Evropa pokaže da nije evropska solidarnost, nije mrtvo slovo na papiru, kako je rekao Vučić. Ovo je dobra prilika da oni to dokažu i vidjet ćemo, tražili smo da nam Evropa u ovoj situaciji pomogne. U međuvremenu Đuka i slični se trude da nam zatvore vrata prema Evropi, koja jeste u velikom problemu, ali Đuka i slični hoće da nam zatvore mogućnost dobijanja pomoći od Evropske unije, u kojoj inače i vlada istog tog Đuke hoće da uključi Srbiju. Kaže Nenad, ovo je vjerojatno više tebi upućeno nego meni, da. Punk's not dead. Tako je, Punk's not dead. Da. Hvala Nenade. Nada kaže, informacije na televiziji da je sve pod kontrolom, bit će maske iz sredstava, i Nada kaže, pitam njih da prođu kroz grad i vide na licu mesta, potpuno ste u pravu, Nado. Peđe, gospodo, ja večeras aplaudiram ovom mom narodu u 8, ovo izdržati je za Ginisa, mora postoji disciplina, o merama, u kom trenutku su koje mere trebala se primenjuju, smo već pričali i pričat će se mnogo o tome u nekom vremenu koji tek dolazi. Ajmo sad da pređemo na Kurir. Ja stvarno ne mogu da komentarišem kada vidim ovog lekara, tako da ću ja da preskočim, pa evo, da, ovog doktora sa Facebooka. Mislim da je Marko potpuno u pravu sa ovakvim stavom, zato što su to u Kuriru ljudi su se potrudili su se, dakle, da nastave sa onim što bezčasno rade već godinama i pokazuju koliko su u ovakvoj situaciji pandemije virusa korona važni profesionalni, objektivni, slobodni mediji, dakle, ne partijski mediji, jer oni i pored naših apela i apela građana da se manu napada na političke protivnike, da prestanu da napadaju one koji drugačije misle, donose ovaj neverovatan tekst koji kaže sve Đilasove laži. Evo, vidite. Ok, korona i sve, nego sve Đilasove laži, daj da mi malo uz predsjednika, uz Anu Brnabić i uz druge režimske tablide da pljujemo opoziciju koja sve vreme nudi mere, traži šta konkretno da se uradi, a oni sada koriste sve ovo da napadaju Dragana Đilasa i Saveza Srbiju i ostale ljude iz srpske opozicije. Ja ću samo ovo da vam kažem. Ljudi, ako pišete ovakve tekstove u kojima i pored vaše neozbiljnosti, bezobrazluka i užasa i trovanja građana Srbije u ovako teškoj situaciji, potpišite se ispod ovog teksta. Nemojte da pišete ekipa Kurira. Ako ste tako hrabri i tako znate da sve što govorite je razotkrivanje, potpišite se ispod teksta. Potpišite
šta ja znam, onoga iz kabineta Vučića ko vam ovo diktira eventualno. Ili potpišite, ne znam, nekoga, evo, birajte u redakciji novinara po znacima navoda koji će ovako smeće da potpiše. Pa budite hrabri da vidimo junačine kakve ste. Nemojte potpisivati ekipa Kurira, napišite, ne znam, Slavko Slavković, nemam pojma, napišite bilo šta, samo kažite, izađite sa odgovornošću da vidimo tu junačinu koja može da dokaže ovakve besmislice, laži i ovakve gluposti. I nastavljate to da radite. Ljudi, da li ste normalni? Nemojte više to da radite. Cela država je ujedinjena u borbi protiv koronavirusa. Ne bavimo se politikom, zaustavili smo sve političke aktivnosti na terenu. Sve aktivnosti su usmerene na pomoć građanima Srbije i očuvanje života i zdravlja građana Srbije. I vi u toj situaciji, evo, nastavljate, ne samo vi, svi ostali režimski tabloidi. Dokle više mislite? I mislite da će to sve proći tako, niko se sutra neće setiti. Setiće se nadležni organi, ne partije, nadležni organi, budite sigurni u to. Kaže, Goran, meni je sad ovo jako zanimljivo, a moram da počitam kako je napisao. Da. Kaže, kako kenjate, šta ste vi uradili, gde su vam maske? Možda bolje pitanje je gde su maske koje država treba obezbedi, evo Borko isto može pokaže svoju. Da, imamo maske i koristimo ih. Možda je bolje šta ti radiš kod kuće ovog trenutka. Kako ti Todor kaže, ne botuj, nego volontiraj. Izađi i pomozi nekome, nemoj da truješ ovaj narod i ovo okruženje. Kaže, nema botova zato što su u kampanji, pa verovatno sprovode neku kampanju njihovu. Bravo za vas, da nema vas ništa normalno, čovjek ne bi imao da pogleda, pa dobro, to i jeste, pošto se smenjuju iz minuta u minut svi ovi državnici koji pričaju o nečemu, a ništa konkretno još uvijek nismo videli. Kaže, o njihovoj odgovornosti morate vi da sudite kada uzmete vlast, to vam treba biti prioritet. Ja moram da kažem, o svačijoj odgovornosti, bez obzira na partijsku pripadnost, odlučivaće nezavisne institucije, nezavisni tužioci i nezavisni sudovi. Dakle, neće partije kao danas suditi ljudima i neće sklanjati nabrekle predmete u fioke, nego će suditi oni koji su oslobođeni od bilo kakvog pritiska izvršne ili bilo koje druge vlasti. A ima tu još jedna... Savez iz Loznice, opušteno, ljudi, izborit ćemo se samo hrabro, izborit ćemo se, ostanimo jedinstveni i solidarni, ostanite kod svojih kuće, izbjegavajte skupove ljudi, držite rastojanje, perite ruke neprekidno, koliko god možete, znam da je dosadno, budite u svoje najmilije i oni koji mogu neka pomognu najstarijim sugrađanima kao što radi Marko i divni ljudi na Starom gradu, tako u svakoj opštini, bez stranačkog obeleža, bez stranačkih materijala, bez kampanje, sve te stvari su sada potpuno nebitne i treba ih staviti na stranu. O odgovornosti, o ponašanju svih u trenucima velike nacionalne urgencije i velike nacionalne mobilizacije, govorit ćemo nakon što se kao država i kao narod izborimo s ovim opasnim virusom. Da, da se vratimo na ono, u pravu si, nezavisne institucije će im suditi, ali videće se, ovo će sve proći, ja se nadam što bolje po celu državu, Evropu i svet, ali na kraju će isplivati sve to ko je šta radio kada je moglo da se pomogne. Meni je neverovatno da je prošlo čitavih 5 dana i da grad Beograd nije mogao da uvrsti broj telefona call centra opštine Stari grad i time je pokazao i Novog Beograda i time je pokazao da svi oni koji ne pripadaju sistemu Srpske napredne stranke očigledno ne pripadaju nikome. Dakle, ako ćete vi da ugrozite živote toliko penzionera, najviše ih ima na Starom gradu, time što nećete objaviti broj telefona call centra sa Starog grada, to će suditi neko drugi. Mislim da to nema veze ni sa sudovima, ni institucijama, nego je to neka
Kosmička pravda, tako da žao mi je što ste uopšte došli na takvu ideju i što se i dalje bavite politikom i strančarenjem u ovim teškim trenucima. Evo samo za kraj, ako dozvoliš Marko, vrlo kratko, Ilija kaže, bando svetska i lažljiva, nećete moći nikada priđete državnoj kasi jer mrzite Srbiju, bljak. Kaže Ilija, Ilija, verovatno nisi Čvorović, ali moram da ti kažem da ovi koje ti podržavaš, nažalost, su i tekako prišli državnoj kasi, botovi svakodnevno botuju, ostavljaju komentare, napadaju opoziciju umesto da pomognu, da volontiraju, da rade nešto korisno u borbi protiv koronavirusa. Dakle, ko se tu ponaša neodgovorno i ko tu zaista ne voli Srbiju, mislim da u ovoj situaciji izlišno o tome pričati. Sada svi volimo Srbiju i uvek smo je voleli svi jednako, niko ne može da je voli više ili manje, samo zato što je neko na vlasti, samo zato što zapošljava ljude u javnom sektoru, samo zato što partijski ih stavlja na privremene ugovore. To sada, ljudi, nije tema. Znači, ovo nije borba za vlast, ovo je borba za zdravlje. A borba za zdravlje je široka i mi ćemo svakako dati naš doprinos da država Srbija bude što zdravija što pre. Eto, toliko od nas za danas. Toliko, vidimo se u ponedeljak u podne. Hvala.